Upravo je gospodine Danović završeno polaganje testa iz matematike, drugi dan polaganja, sutra je kombinovani test, ali evo da čujemo kako je danas bilo i uopšte juče, da li je bilo problema, koliko učenika je polagalo, odnosno imalo pravo da polaže i koliko izašlo. Evo, završen je test iz matematike danas, juče je bio završen ispit iz srpskog jezika, iz naše škole je na završnom ispitu bilo ukupno 151 učenik, to su svi učenici koji su završili osmi razred, nikakvih problema nije bilo u toku samog polaganja i kod dežurnih nastavnika, pregledača. Juče su deca uradila, nemamo još uvek potpuno zvanične podatke, ali mislim da su dobro uradili. Srpski jezik, namučilo ih je jedno pitanje, najviše to je deveto pitanje, oko toga šta znači iskompromitovati se. I to je malo začinilo sve njih, nas. To sam čuo od njih. Ali dobro. Evo, naučili su nešto na ovom završnom ispitu. Dobro, dakle, čeka nas sutra test iz, kombinovani test, nekoliko predmeta. Kada će biti, već u petak, jer možemo očekivati preliminarne? U petak možemo očekivati preliminarne rezultate, u subotu su žalbe na, rezultate koje će deca videti u petak i posle toga imamo predaju listu želja i 9. i 10. jula je upis u srednje škole. Ja se nadam da će sva deca upisati željeno zanimanje.